na koji način hrišćani mogu da znaju da li ispunjavaju volju Božiju, da li ima neki parametar koji to pokazuje. Može neko da bude liturgijski čovek, a da ipak ne ispunjava volju Božiju. Dragi brate, postavio si zaista važno pitanje. U Evanđelju po Jovanu Gospod kaže, doći će dani kad će svako ko vas ubije misliti da Bogu službu prinosi. Sasvim je dakle moguće da čovek dospe u toliku zabludu da veruje kako služi Bogu, a pritom čini strašne grehe. Stoga je od izuzetnog značaja da čovek nauči kako da u svakoj situaciji pravilno proceni da li ispunjava volju Božju ili ne. Koliko je meni poznato, ne postoji nikakav parametar, nikakav jednostavan recept koji bi se uvek mogao na isti način primeniti, kako bi se po ovom pitanju došlo do pouzdanog odgovora. Mi ljudi smo skloni da želimo sigurnost i izvesnost. Otuda bi svako od nas želeo da nađe jednostavan recept, pa da uvek zna tačan odgovor na pitanja koje se tiču večnog spasenja. Međutim, život, kako biološki, tako i duhovni, je toliko složena pojava, da se istinitost odgovora na pojedina pitanja ne može uvek proveriti na jednostavan način. Često su odgovori do kojih se dođe primjenom kakvih jednostavnih i slepo sprovedenih koraka sasvim nesigurni. Sama pitanja su toliko međusobno isprepletana da se ne mogu razmatrati nezavisno jedno od drugih. Otuda su i odgovori međusobno isprepletani. Ako neko neoprezno uzme odgovor na jedno pitanje, pa iz njega izvlači zaključke koji se tiču i drugih pitanja koje se prepliću sa ovim pitanjem, gotovo uvek će završiti u zabludi koja ponekad može imati i teške posljedice. Želja za pouzdanim receptom za proveru odgovora više odgovara Starom zavetu. Tamo se mogu naći zapovesti za mnoge pojedinosti. Ipak, živi život uvek nas iznenadi s nekom situacijom za koju su Starom zavetu ipak ne može naći jednostavan odgovor. Ili situacija uopšte nije predviđena starozavetnim zakonom, ili postoje više zapovesti od kojih se neke međusobno isključuju. Tako da čovjek na kraju ipak ostane bez jednoznačnog odgovora. Evanđelje nas poziva na uzvišeniji put, na put vere, nade i ljubavi. Sveti apostol Pavle kaže: plod duha jeste ljubav, radost, mir, dugotrpljenje, blagost, dobrota, vera, krotost, uzdržanje. Za takve nema zakona. Stoga nasuprot neizvesnosti treba staviti čvrstu i nepokolebivu veru. Nikako ne želim da iz ovih mojih reči izvučeš pogrešan zaključak, da pošto se do potpuno pouzdanog odgovora ne može doći, da se onda ne treba ni baviti takvim pitanjem. Naprotiv, pitanje koje si postavio je od izuzetnog značaja i treba da ga sebi zadaješ u svakoj prilici do kraja svog zemaljskog života. Činjenica da ne možeš pouzdano znati da li ispunjavaš volju Božju ili ne, treba da te nauči duhovnom oprezu, a ne da te sasvim obeshrabri. Umesto da budeš apsolutno siguran u svoj odgovor na ovo pitanje, mnogo je bolje da ga stalno iznova rešavaš i stalno iznova pronalaziš odgovor. Jer ako ovog trena ideš dobrim putem i sleduješ volji Božjoj, nije zagarantovano da sutra nećeš negde skrenuti s pravog puta. Ako budeš sebi ovo pitanje zadavao češće i češće iznova tražio odgovor, onda čak i kad negde skreneš s pravog puta, nećeš dugo ostati na stramputici, nego ćeš brže uvideti svoju grešku i brže se vratiti na pravi put. Pomenuo si u svom pitanju i mogućnost da neko bude liturgijski čovek, a da ipak ne ispunjava volju Božju. Da li je to moguće ili ne, zavisi naravno od toga šta se pod liturgijskim čovekom podrazumeva. Stoga bi najpre valjalo da razgraničimo šta je to što čoveka čini liturgijskim i kad možemo znati da je neko liturgijski čovek, a kad ne. Za mene liturgijski čovek nije neko ko samo prisustvuje liturgiji, jer i iskustvo nam govori da ima ljudi koji dolaze na liturgiju, ali istovremeno su u nekakvoj zabludi i misle za sebe da ispunjavaju volju Božju, a pritom čine grehe. Učestvovanje u liturgiji je svakako neophodno za spasenje, ali samo prisustvovanje nije dovoljno. Pre svega valja da znaš da je reč liturgija grčkog porekla
i kad se bukvalno prevede znači zajedničko delo. To je dakle neko delo koje ne može niko da čini sam kao jedinka, nego se uvek čini zajednički. Tako da onaj ko dolazi na liturgiju, misleći samo na sebe i ignorišeći sve druge ljude, ne učestvuje zaista u liturgiji, premda je telesno prisutan. Neophodno je dakle da uvek sebe podsjećaš da je liturgija zajedničko delo i da ti je zajednica neophodna za to delo. Ponekad tokom liturgije ti zasmeta nečije prisustvo, nečije pevanje, nečiji zadah, nečija odeća, obuća, način na koji se neko prekrstio ili celivao ikonu, kako je stao, kako se okrenuo ili slično. To se gotovo svakom dogodi pre ili kasnije ako samo redovno dolazi na liturgije. Pravi liturgijski čovjek će u takvoj situaciji da u sebi pobedi to nezadovoljstvo i negodovanje trpljenjem i ljubavlju prema bližnjem. Pomisliće koliko je taj drugi značajan za zajedničko delo. Jer ako bi se nekim čudom dogodilo da nemaš nikog drugog osim tog čoveka koji ti trenutno toliko ide na živce, bez njega ne bi bilo liturgije. Gospod kaže, gde su dva ili tri sabrana u ime moje, onda sam i ja među njima. Naravno, kad je u crkvi mnogo ljudi, lako je zaboraviti na značaj koji za nas ima jedan od njih. Ali pošto niko od nas ne može biti apsolutno siguran da se neće naći u situaciji da mu je od svih bližnjih ostao još samo taj jedan i da bez njega ne postoji mogućnost za zajednicu i zajedničko delo, onda treba svakog čoveka smatrati za potencijalno ključnog člana naše zajednice, za nekog bez koga se ne može. Liturgijski čovek je dakle čovek zajednice. Takav sebi ne dopušta da bude netolerantan i netrpeljiv. Takav čovjek voli sve svoje bližnje i spreman je da se za svakog od njih žrtvuje, makar i u najmanjoj meri. Što više nekog voliš, spreman si da za njega podneseš veću žrtvu, jer je spremnost na žrtvu jedina istinska mera ljubavi. Ako se budeš trudio da budeš istinski liturgijski čovjek, te da imaš trpljenja i ljubavi za sve druge ljude, bit ćeš na oku mnogih ljudi. Naime, svi oni koji osjećaju da za njih imaš trpljenja i ljubavi, osjećaće se slobodnim da ti ukažu na tvoje pogreške i nedostatke kad ih primete. Svi oni pak za koje ne budeš imao strpljenja i ljubavi, neće se usuditi da ti ukažu na tvoje pogreške, čak i kad im one budu sasvim očigledne. Što imaš više oni koji su kadri da te opomenu, to su manje šanse da ćeš neosetno skrenuti s pravog puta i odlutati neku daleko od Boga. Ako negdje skreneš s pravog puta, uvek će se naći neko ko će to tvoje skretanje primetiti i ako taj čovjek bude imao smelosti prema tebi, onda će te i opomenuti. Ako dakle imaš ljubav i strpljenja prema svim ljudima, te ako se ne budeš ljutio na njihove prekore i opomene, onda možeš biti prilično siguran da si na dobrom putu ako ti niko od njih ništa ozbiljno ne prigovara. Naravno, makoliko se trudio, nikad nećeš moći da ugodiš svima. Uvek će neko imati nešto da ti prigovori i uvek će se naći neko kome se nešto na tebi ili u tebi ne sviđa. Ne treba baš svaki prigovor da odmah poslušaš, jer se može dogoditi da je taj koji ti prigovara i sam u zabludi. Ipak svaki prigovor treba da primiš i saslušaš bez ljutnje, bez gneva. O svakom prigovoru koji ti bude upućen razmisli, pa na kraju učini kako nađeš da je ispravno u datoj situaciji. Ako ti više ljudi uputi isti prigovor ili čuješ jedan isti prigovor u raznim situacijama, onda se ozbiljnije pozabavi pitanjem zbog čega ti bližnji baš to prigovaraju. Ako budeš dobro pazio na sve prigovore koje ti tvoji bližnji budu upućivali, bit ćeš istinski liturgijski čovjek i tada možeš biti prilično siguran da si na dobrom putu. Ako negde malo iskreneš s pravog puta, neće ti se dogoditi da odlutaš daleko, a da te niko ne opomene. Imaj veru u Boga da te neće ostaviti da ideš krivim putem bez ikakve opomene. Ipak ne očekuj da će ti Bog opomenu poslati telegramom s neba. Bog će te opomenuti preko ljudi iz tvog okruženja. Ti samo treba da imaš u sebi dovoljno smirenja da te opomene čuješ i uvažiš. Savjetujem ti dakle da se okružiš ljudima koji ti dobro žele, a koji se i sami trude da ispunjavaju volju Božju. Potraži one ljude koji trpeljivo nose svaki svoj krst, koji se ne žale mnogo na sve i svakoga, ljude koji ne opravdavaju svoje slabosti, nego se hrabro bore da u svakoj životnoj situaciji budu ljudi.
Sva je prilika da će ti takvi ljudi pravilno ukazati kad negde skreneš s pravog puta, a neće te zasipati izlišnim prigovorima. Takvog društva se čvrsto drži, pa ćeš imati znatno veću sigurnost da si ili na pravom putu, ili bar blizu njega. Neka ti Gospod podari takve prijatelje i dovoljno smirenja da njihove prigovore brzopleto ne odbacuješ.